Pa nema potrebe. Da. Poštovani predsedavajući, poštovani gosti, poštovani kolege poslanici, naravno da smo mi pročitali sva četiri izveštaja, oni su profesionalno sačinjeni, pregledni, jasni, logični i zbog toga će poslanici Srpske napredne stranke u danu za glasanje podržati ove izveštaje. I naravno da ću pohvaliti rad i poverenice i zaštitnika i revizora i poverenika. Jednostavno treba vam reći hvala vam. Poslanici, to treba takođe jasno istaći, poslanici Srpske napredne stranke podržavaju rad nezavisnih regulatornih tela. Ove institucije niti su nepotrebne, niti su smetnja. Nezavisna nadzorna tela jesu relativno nova i zbog toga, oprostite, možda se svi nisu navikli na njihovo postojanje. Ove institucije nisu idealne, ali su nezamenjive i možda su regulatorna tela nekome dosadna, zamorna, ali su svakako neophodna. Znači, prvo da ukažem poštovanje predsedniku Državne revizorske institucije, generalnom državnom revizoru, gospodinu doktoru Dušku Pejoviću. Mi pohvaljujemo vaš izvrstan izveštaj, pre svega posebno efekte revizije koje ste tamo naveli i ostvarene finansijske efekte i to što ste evidentirali imovinu od 510 milijardi dinara. Gledajući pažljivo vaš detaljno izveštaj, primetio sam da u 2019. godini nisu kontrolisani gradska uprava Šapca ili opština Stari grad, a recimo jeste stranka Zajedno za Srbiju koja je upravljala gradom Šapcom, a nema sedište u Šapcu nego u gradu Beogradu, što je zanimljivo, ali i nebitno. A u ove dve lokalne samouprave su tokom niza prethodnih godina, najmanje od 16. primećene invazivne zloupotrebe i nezakonito trošenje sredstava, pa ću se kratko osvrnuti na to. Jednu od najkrupnijih u gradu Šapcu, to je zloupotreba državne imovine koja se tiče 72 stana i vaša institucija 2015. upravo bila u kontroli u Šapcu i ustanovila je nezakonito korišćenje ova 72 stana i to u periodu od 2001. Pa ste onda izrekli meru, izneli ste vaš izveštaj, međutim, gradonačelnik Zelenović nije uopšte po njemu postupio, pa je zloupotreba. Dakle, 72 stana su davana besplatno prijateljima, stranačkim rođacima Petrovića i Zelenovića i dok u septembru nije promenjena vlast u Šapcu, 20 godina su zloupotrebljavana 72 stana i vi ste to konstatovali vašim izveštajima, a oni to nisu uvažili, što je vrlo zanimljivo. A protiv Zelenovića je upravo po vašem drugom izveštaju iz 15. godine. Vi ste podneli krivičnu prijavu protiv njega zbog neslaganja u trošenju budžetskih sredstava, odnosno vodio se sudski proces zloupotrebe službenog položaja zbog sumnje da je grad Šabac oštećen za 5 miliona evra. Mislim, zvuči neverovatno, ali istinito. Ovom prilikom ću kratko podsjetiti na niz mahinacija, ne mogu na sve, samo par stvari, bivšeg predsednika opštine Stari grad Marka Bastaća, koji je bio i potpredsednik Đilasove stranke. Znači, Bastać je tamo negde od 16. godine naložio, ne, pre 16. od 12. naložio poslovnom prostoru Starog grada da ne plaća porez na ogromnu imovinu kojom je upravljao. Nastala je šteta od 18 miliona evra i tu štetu je morao grad Beograd da plati kada je preuzeo taj poslovni prostor na zakonit način. Znači, 2,2 milijarde je bio dug. To je platio grad Beograd. Dakle, opet, budžetska inspekcija se bavila opštinom. U jednoj prilici je samo konstatovano da je sportsko-rekreativni centar Milan Gare Muškatirović oštećen za 1 milion evra jer mu je toliki dug bio. Pa su podnete krivične prijave, pa onda budžetska inspekcija opet drugom prilikom kontrolisala samu upravu Starog grada, pa su ustanovili da je opština oštećena za 80 miliona evra, pa su podneli još jednu krivičnu prijavu protiv Marka Bastaća. Takođe bih iskazao poštovanje gospodinu Milanu Marinoviću, novom povereniku, za informacije od javnog značaja.
koji je lepo pokazao u ovom kratkom vremenu kako radi profesionalac, vrhunski pravnik, a prethodni poverenik, vaš kolega, je bio loš političar koji je samo zloupotrebljavao funkciju poverenika. Prethodnik je, prosto možemo reći, tako mu je došlo niz godina, zloupotrebljavao funkciju poverenika, kidnapovao je celu, na duži niz godina, celu instituciju poverenika i podredio ju je svojim političkim ljubavima. U jednom trenutku je to bio Saša Janković, posle Đilas i tako se nastavilo. Sada je on Đilasovac, kada više nije poverenik. I zbog toga je sasvim jasno da ova Skupština u tom nekom periodu nije mogla da razmatra izveštaj takozvanog lažnog poverenika, to jest pristrasnog političara. I ovde bih pomenuo, pošto sam pažljivo pročitao vaš izveštaj, a vrlo detaljno se bavim politikom, pomenuo bih pitanje zloupotreba prava, što je, ja mislim, nova stvar, na slobodan pristup informacijama o javnog značaja. Ovo se posebno odnosi na korisnike koje vi pominjete, ne pominjete naravno njihove zloupotrebe, a to su drugi najbrojniji korisnici, u stvari vaših usluga, to su pojedini mediji. Dakle, kao što naš sistem još uvek ne poznaje ovu zloupotrebu, kao što recimo naš pravni sistem nema slab zakonodavstvo, to je zakonodavstvo koje sprečava masovne tužbe koje imaju za cilj da zatru javnu reč. Evo samo primer, Dragan Đilas se samo ove godine pohvalio da je podneo 114 masovnih tužbi. Znači, to je u anglosaksonskom pravu nedopustivo. Ali, dakle, kao što nemamo to, mi nemamo regulisane ove zloupotrebe. A kakve su to zloupotrebe? Znači, te zloupotrebe imaju za cilj da podriju odbranu zemlje, nacionalnu javnu bezbednost i ekonomiju ove zemlje. Kako? Silni napadi. Šta su drugo silni napadi na namensku industriju ili, recimo, telekomunikacione kompanije, koji su praćeni enormnim zahtevima pojedinih medija da dobiju uvidu navodno javne informacije, čak i one najpoverljivije, i podnose, ja bih rekao, hiljade i hiljade zahteva. A čemu oni služe? Da bi to potom ti novinari tih medija, koji su vojnici United medije, United grupe, SBB-a, onda zloupotrebili te informacije, jer zastupaju konkurenciju telekomunikacionim kompanijama države, ili zastupaju interese bugarske namenske industrije. I o tome u jednom delu je govorio naš poslanik na prošloj sednici Milenko Jovanov, u delu vezano za Telekom. Naravno, posebno bih iskazao poštovanje gospođi Brankici Janković, poverenici za zaštitu ravnopravnosti, i u naše ime i sa našom podrškom i kao naše reči, prosto citiraću jedan jako dobar deo vašeg izveštaja, nastavljamo koje su i naše reči. Znači, nastavljamo sa proaktivnim pristupom uz uverenje da na taj način doprinosimo dalje izgradnji društva na temeljima poštovanja ljudskih prava, tolerancije i uvažavanju različitosti. Verujemo da ovaj izveštaj pruža pregled kako uočenih pozitivnih pomaka, problema, izazova u pogledu ostvarivanja ravnopravnosti i zaštite od diskriminacije, tako i mogućih načina za njihovo prevazilaženje. Sjajno. I posebno bih pohvalio to što ste, draga poverenice, našli za shodno da osudite govor mržnje i diskriminacije, pa ste rekli 2019. godinu, što sam, naravno, svako od nas je to video već kad je čitao izveštaj, tako da nije potrebno da vam to prebacimo. Znači, 2019. godinu obeležila je kulminacija različitih vrsta uvreda, od diskriminatorskih stavova do omalovažavanja, do govora mržnje i pretnje u medijima, do pretnji ženama i deci, a onda ste naveli, a pretnje su bile upućene i deci predsednika Srbije. Naveli ste, naravno, i prethodno sam rekao, ženama. Setimo se salno sirnih uvreda tokom 18. i 19. godine koje je na račun žena izrekao Sergej Trifunović. Naravno, izražavam poštovanje magistru gospodinu Zoranu Pašaliću, zaštitniku građana. Posebno ističem ovaj jedan uvodni deo odličnog izveštaja. Ljudska prava su jezik osnovnih ljudskih potreba, te njihovo poštovanje i zaštita utiču na svakodnevni život građanki i građana, a posebno na pripadnice i pripadnike ranjivih grupa, ženu, dece, i onda ste ih sve naveli. To je, naravno, sjajan deo. I naravno da je divno što vi pominjete tamo Kosovo i Metohiju i što ističete taj deo i što, prosto, nažalost, ali morate da konstatuje da vi dalje nemate mogućnosti da postupate na tom delu teritorije naše zemlje, a da su Srbi na Kosovu i Metohiji, posebno oni koji žive u enklavama, da se suočavaju sa teškim kršenjima ljudskih prava. I posebno mi je drago što se
kao zaštitnik, i vi ste i to sada danas govorili, u delu ljudska prava u medijima govorite o zaštiti dece, o kršenju dečijih prava od strane medija. Posebno bih pohvalio činjenicu da se izveštaj i gospodina Pašalića i gospođe Brankice Janković sveobuhvatno bave zaštitom dece, borbom za prava dece, ravnopravnošću i zabranom diskriminacije dece. I ovdje bih prosto rekao da nije slučajno da se i naša poslanička grupa zove Aleksandar Vučić za našu decu. I sve to u tesnoj borbi, u tesnoj vezi sa borbom za demografski opstanak Srbije, zbog čega naravno i postoji ministar za brigu o porodici i demografiju. Da kažem da je sjajno što u pravnoj regulativi i u izveštajima i poverenice i zaštitnika postoje plemeniti pojmovi koji se bave posebnim pravima u oblasti prava deteta, pravima na poštovanje najboljih interesa deteta itd. Podsećam da je Ustav u članu 64. kaže: deca su zaštićena od psihičkog, fizičkog, ekonomskog i svakog drugog iskorišćavanja i zloupotrebljavanja. I posebno moram da kažem, deca i maloletnici ne poseduju većinu zaštitnih i spoznajnih mehanizama zbog toga što nisu zrele i formirane ličnosti. I jasno je da deca i maloletnici moraju biti zaštićeni od svakog, pa i medijskog nasilja, pornografije i poricanja tradicionalnih porodičnih vrednosti. Porodica, roditeljstvo, potomstvo, odnosno pojmovi, deca, otac, majka su tradicionalne i plemenite vrednosti koje obezbeđuju zdravo društvo, demografsku vitalnost naroda, koje pokazuju poštovanje prema predačkom nasleđu i omogućavaju zdravu i neometanu smenu generacije u Srbiji. Bitno je da zaštitimo decu i maloletnike i da im pružimo priliku da kao zrele i odrasle ličnosti procenjuju tradicionalne ili netradicionalne porodične vrednosti. I koliko vidimo, i zaštitnik i poverenica aktivno rade na ovim pitanjima. Takođe, u svim izveštajima, i to je sad opšte poimanje, jedan opšti uvid, dakle, u svim izveštajima regulatornih tela, unazad niz godina, dakle, u poslednjih 7 godina, vidi se konstantan pomak u napred, u pogledu ljudskih prava, u pogledu smanjenja podela u društvu, u pogledu volje za dijalogom koje pokazuje naša većina, ali ne i obrnuto, u pogledu tolerancije koju pokazuje vladajuća većina prema manjini, ali ne i obrnuto, i podele u društvu, to moramo da konstatujemo, su svedene na najmanju moguću meru. Predsednik Vučić jednostavno gradi mostove, a ne bilo kakve podele. Nažalost, postoji određena agresivna manjina ekstremista, čiji ekstremizam od apsurda raste sa rastom i napretkom Srbije. Dakle, to nije dokaz velike podele u društvu, već obrnuto. To je dokaz da su podele i napetosti u društvu svedeni na najmanju meru. Ovo moramo takođe da kažemo, ovo je jedna pojava koja je prisutna unazad 7 godina i sve je prisutnija i to je tužno. Srpska napredna stranka, funkcioneri, članstvo i simpatizeri su izloženi organizovanoj dehumanizaciji i satanizaciji u delu medija, izloženi smo nekulturi podsmeha i ponižavanja. Izloženi smo negativnim stereotipima, predrasudama, diskreditaciji gotovo svakog dana. Žrtve smo i licemerja i dvostrukih standarda, nedoslednosti, pa čak i određenog specifičnog vida rasizma. Oni koji nas demonizuju, to je deo opozicije i medija, pokazuju primitivnu agresiju koja je oličena u neprekinutom nizu fizičkog i verbalnog nasilja protiv Srpske napredne stranke. Najbolji dokaz koji smo gotovo zaboravili smo taj primer, da su smanjene podele i napetosti, je to da je naša vlast svojim mudrim i pomirljivim ponašanjem potpuno smirila podele i tenzije u pogledu prava LGBTI osoba. Setimo se pre 10 godina, Tadićev i Đilasov režim je svojim bahatim i arogantnim ponašanjem 10. oktobra 2010. stvorio uslove za građanski rat na ulicama Beograda. Jednostavno rečeno, Tadićev i Đilasov režim je bio nesposoban da stvori mir u društvu. Unazad 8 godina, predsednik Vučić je stvorio sve uslove za taj mir. I to se naravno onda pozitivno odražava u vašim izveštajima. I vratit ću se opet na oblast rada zaštitnika i poverenice. Osim ovih načelnih stavova o kojima sam govorio, postavit ću neka gotovo izlišna pitanja, ali hajde da ih postavimo. Da li deca predsednika Vučića imaju ljudska prava?
mislim, zvuči apsurdno, ali apsurdno je da smo došli do toga da moramo da se pitamo da li trogodišnje dete, maleni Vukan Vučić, ima ljudska prava. Zapitaću da li i drugi bližnji predsednika Vučića imaju ljudska prava. Da li majka Aleksandra Vučića ima ljudska prava. Zapitaću na kraju i da li predsednik Vučić ima ljudska prava. Dehumanizacija svih njih je nedopustiva, ona je stalno prisutna, nehumana je, potpuno su zanemarena njihova ljudska prava. I odlično je što gospođa poverenica deo toga pominje u svom izveštaju. Pazite, ljudska prava dece predsednika Republike i ostalih članova njegove porodice i njega samog ne ugrožavaju samo anonimusi sa društvenih mreža. To čine mnogobrojne javne ličnosti koje su istovremeno i političari. Recimo, Goran Marković, funkcioner PSG, čuveni režiser, svaka mu čast. Međutim, ne svaka mu čast na ovome što je rekao, kaže, jedino rešenje u Srbiji je apsolutna pobuna i ulica. I još kaže, neće Vučić predati vlast bez krvi, dobro zna da je samo crvić koji će goreti na vatri. Profesor Jovo Bakić, takođe političar, profesor univerziteta, profesor sociologije, kaže, Vučiću će suditi revolucionarni sud, ja bih voleo da ih jurimo po ulicama. Kaže profesor Jovo Bakić, postoji revolucionarna pravda, suspenduje se postojeće pravo, a kad je bolest uznapredovala, koristi se nož. Pa tako su govorile, koliko se ja sećam, ustaše. Kolumnistkinja lista Danas, Snežana Čongradin, je poručila Vučiću i SNS-u 2018. godine, kaže, sudiće vam ne nezavisni, već revolucionarni sudovi. Ima tih primera još mnogo, imate dve Raše, koji su jedan veliki prijatelj i funkcioner Boška Obradovića, Dragan Spasić, je objavio morbidan tekst, kaže, treba napraviti popis uticajnih lica SNS i posle promene vlasti, migrante naseliti u njihovim kućama, stanovima, dati im njihove ćere i žene da siluju. Plus se sećamo onih poziva Đilasovaca na silovanje premijerke Ane Brnabić. Objasniću sada kratko i mehanizam. Dehumanizacija i demonizacija su zasnovane na tome da oni koji demonizuju u Vučiću, u članovima SNS, glasačima SNS, u nama, oni ne vide ljude koji su kao oni. Odnosno, oni smatraju da mi uopšte nismo ljudi. Demonizatori šire predrasudu da su Vučić, članovi i simpatizeri SNS, da smo mi samo formalno izgledamo kao ljudi, ali da nismo to po svojoj suštini. Njihova predstava o nama koje satanizuju je raščovečena, dehumanizovana. To omogućuje da prema nama, žrtvama, imaju samo neprijateljska osjećanja, i to dva glavna, prezir i mržnju. Prezir zbog toga što smatraju da smo bezvredni, da smo ispod minimuma ljudske vrednosti, a mržnju zbog toga što smatraju da smo iracionalna zla bića. Inače, prepoznavanje ovog mehanizma dehumanizacije jeste osnova političke i medijske pismenosti. I pri kraju, izlišno je, ali ću reći zbog toga što su neki to smetnuli sa uma, da Angelina, Anđelko, Tamara, Ksenija, Milica, Danilo, Andrej, Aleksandar i Vukan imaju jednaka ljudska prava kao i svi ostali. Kako bilo ko može da zanemari da trogodišnje dete, maleni Vukan, mora da bude zaštićen? Mora, dete. I za kraj, kada pominjem dete, evo nekoliko stihova velikog Nobelovca, najvećeg prijatelja Srbije, Petera Handkea, pesma detinjstva, sećate se iz čuvenog filma Nebo nad Berlinom. Kad je dete bilo dete, hodalo je mašući rukama, želelo je da je potok reka, reka ponornica, a ova bara da bude more. Kad je dete bilo dete, nije znalo da je dete, sve je imalo dušu, a sve su duše bile kao jedna. Živela Srbija, hvala vam. Zahvaljujem, prelazimo na listu narodnih poslanika.